Hvala se za ovaj gol. Nema na čemu. Popravio se sve ono iz prvog poluvremena. Vratilo se. Ovako, da kažemo, teška utakmica jeste teška. Ali je Radnički odnos na Dubočicu bio za tri koplja bolje. Pa da, odigrali smo prvo poluvreme, nećemo zaboraviti. I mislim da smo prvo poluvreme zaslužili da odemo sa vodstvom, a ne sa nerešenim rezultatom. Ali smo nastavili i dalje da igramo isto kao što smo se dogovorili i stigla je nagrada u vidu gola. Deo si ga fino, mirno. Hvala. Bravo, čestite. Hvala.